Jako mi je drago kada imam priliku podržim neke mlade ljude. Stefan Nikolić je iz Sićeva. Stefan Nikolić radi, ima 24 godine i ima zanimljiv hobi. On obožava bicikl i sprema se da krene na jedan veliki put već sada u subotu. Stefane, još jednom da se pozdravimo. Dobro jutro, dobro vam došao. Dobro vas našao, hvala na pozivu. Sad se dobro čujemo. Gde ćemo mi to u subotu da krenemo u biciklu? U subotu se planira veliki put. Ovog puta planiramo zapadnu Srbiju. Gore do Vojvodine, do Subotice, do Palićkog jezera, a onda natrag ovamo na Kanjiža, Senta, i ostala mesta do, pa onda Zrenjanin, preko Pančeva, Kovina, Smedreva, Požarevca, Despotovca, Svilajnica, do Sokobanje, onda se spustamo u Aleksincu, Niš, Niška banja, i onda, odakle smo krenuli, posle 30 dana, pošto je put planiran 30-ak dana. 30 dana obilazimo banje u Srbiji, je li tako? Da, tim putem ću obići 7 banja, proći kroz više od 23 grada i naseljena mesta. Obići ću 3 manastira, 2 jezera i ovu našu lepu Srbiju. Pazi, 30 dana, da. 30 dana na putu. Da, 30 dana veoma zanimljivih i uzbudljivih i... Srbija je veoma lepa, imam šta da se vidi, ali mi to ne znamo da iskoristimo na najbolji način. Ali eto, ja sam izabrao neki put, neki najbolji put, a to je obići prvo Srbiju, ali to na dva točka, jedan čovek, spavanje u šatoru i nešto, neki neopisivi osjećaj, a to jeste upravo putovanje biciklom. Dakle, za početak sigurna destinacija, dakle, Srbija, a ti imaš 24 godine. Da. I ovo je baš, pretpostavljam, izazov za tebe. Mesec dana, ali ovo prvi put tako dugo i sa kilometražom koja je sigurno 1000 kilometra, koliko? Ovog puta je kilometraža negde oko 1450 kilometra. 1450 kilometra. Da, kuća, put kuća. Prvo moje veliko putovanje jeste bilo 13. jula 2021. godine, kada sam imao želju da odem do Deliblatske peščare u Vojvodini. Taj san mi se ispunio. Sakupio sam svoje stvari, svoje opreme i samo sam rekao mojima, krećem na put. Put jeste bio dug nekih 200 nešto kilometara. Tada još uvijek nisam imao, kako da kažem, dovoljno opreme kako bih mogu da ide na dalji put. Evo, sad ćemo da vidimo i tvoje fotografije sa puta. Da. Gde si, šta si, kako si. Dobro, posle tog izazova i posle obilaska Deliblatske peščare, odlučio si se mesec dana. Dakle, nosiš hranu, u stvari hranu ćeš i da kupuješ usput, je li tako? Da, jedan deo hrane. Nosiš svu opremu, evo kako to izgleda. Da, da, jedan deo hrane nosim, dok jedan deo hrane kupujem usput. Upoznajem nove ljude usput, volim da pričam sa ljudima i dobilazim... Snimat ćeš sve to, je li tako? Tako je, ceo put moj se snima, fotografiše i ono... Akcijna kamera, action kamera na kacigu, je li tako? Tako je, ili na kacigi ili na volanu, nebitno je, bitno samo da se uhvati najbolji moment u toku vožnje. Druga velika vožnja mi je bila 30. aprila sada kad sam išao za istočnu Srbiju do Vojvodine, tim delom Srbije. Jeste, imao sam poteškoća malo zato što je sama istočna Srbija malo po brdima i to. Išao sam putem Zaječara, Knjaževca, Bora, Majdanpeka. Onda sam išao ovamo u opština Kučevo, manastir Tumane, koji je jako poznat manastir, koji ljudi često idu tamo na molitve i to. Onda posle toga sam išao na Golubac, Golubačka tvrđava, jako poznata, Srebrnom jezeru. Zatim sam Dunav prešao skelom kao prevozno sredstvo. Onda sam ušao u Vojvodini, onda sam išao Bela crkva, Vršac, Deliblatska peščara, nekih 14 kilometara, to je jedna, ne znam,
neopisivi osjećaj kada prolaziš kroz Deliblatsku peščaru, sve oko tebe pesak, dine, onako od... Kao kroz Saharu, je li? Ali za to je, Stefane, potrebno da imaš kondiciju, je li tako? Pa da. Mora čovjek da bude spreman, da budu treniran, što bi se reklo. Da, tako je. Svaki dan imam neki lagani trening posle posla, neki dan 20-ak. A gde radiš, oprosti? Radio sam više, trenutno ne radim. Radio sam u Alu Holdingu, to jest bivšom Nisalu. Sad je to privatna firma, bavi se aluminijom i to. Da, dobro. Hvala Bogu, posle puta nađeš novi posao, mladi ste ljudi i treba probavati, to je ono što od srca preporučujem. Ja sam čovek iz prošlog veka koji se veže za jedan posao, ali mladima preporučujem, menjajte što više poslova. Dakle, radite jedno vreme, pa drugo, pa što se kaže dupetom, ne zatvarajte vrata, ali menjajte poslove. Prostite na izraz, ali narodski rečeno tako. Dobro, ovo je skup sport. Potreban je neobičan bicikl, potrebno je, što bi se reklo, i ta oprema košta. Potreban je i novac za ovaj put, je li tako? Da, mogu samo da napomenem da svaki moj put gde sam prošao Srbijom i sve to sam finansiram iz svog nekog budžeta, da li je to ušteđevine ili nešto zarađeno. Mogu isto da napomenem da je neki vid pomoći tokom mog putovanja neophodan ili kako već mogu to da kažem. Svaki vid sponzorstva dolazi u opticaj. Kada se krene na put, nije to baš jednostavno. Jeste skupo, jeste sve to, ali opet mogu da kažem da nekako izlazim na kraju. Ali eto, evo, ovog puta tih 1450 km sam odlučio da tim putem nekako promovišem moje selo. Moje selo nije poznato samo kao selo, poznato je, mogu da kažem, po prvo likovnoj koloniji Sićevo, drugo maloj i velikoj Balanici, ali eto, ušao sam i ja sad u ovoj nekoj ideji da malo promovišemo selo Sićevo na neki neobičan način, a to je putem biciklizma. I sa zastavom na kojoj će pisati Sićevo. Da, možda i to. To je neizostavni detalj svakog putovanja, tako da mogu samo da iskoristim isto i priliku da svako ko hoće, koji ljubite biciklizma i sve to, može doći na plato ispred likovne kolonije u subotu 4.6. okupljanje u 11:30, dok je zakazan polazak na put u 1:00. Tako da imaću drugove, prijatelje, komšiluk, ljudi iz sela, doći će i drugi ljudi biciklama. Kolege biciklisti, to jest drug po točku, što bi se reklo, što ih mi tako zovemo, da me isprate. Ovim putem mogu da se zahvalim i Rajku Pavličiću, biciklisti iz Niša. Pa pomenuli smo Pavličića malo pre, dobar je to. Tako je, mogu ovim putem ga pozdravljam. On je prošao pola sveta biciklom, on mi je dao neke savete kako i šta najbolje da prođem. Živa legenda tog biciklističkog sporta, svaka čast. On polako se povlači iz sveta biciklizma, ali je ostavio dobar trag. Kako ovde, kako u Nišu, tako i u celoj Srbiji i svetu i ono. Meni je uvek bilo zadovoljstvo razgovarati i tek ćemo da razgovaramo sa njim ovde u studiju i ovako. Stefane, poželit ćemo ti sretan put, da te prati dobro vreme, mada i kad je pljusak i kad je nevreme, ti ćeš naravno se skloniš, ili tako? Da. To su neke nepredvidive situacije, ali... Da. Uglavnom se put planira kad je, prati se vremenska prognoza, prati se sve, ali usput vreme se menja iz časa u čas, tako da sve to... Kad zagrmi, sklanjaj se, to je najbitnije. Na sve smo spremni, ali eto... E, pa dobro, budući da ćeš da sve to snimaš, da beležiš, da radiš, možemo nekada se čujemo ovako u telefonu, možeš pošalješ neki klip sa nekim zanimljivostima, ako imaš vremena uveče pa nema što da radiš. Da, hoću. Dan je dugačak prema tome, znači,
pretpostavljam da nećeš sigurno 16 sati da voziš, nego mnogo manje. Pa pošalji neki klip, objavit ćemo to vrlo rado, a kad se vratiš, ovaj najzanimljiviji segmente podelit ćemo u jednoj emisiji. Važi. Dogovoreno, Stefane. Dogovoreno. Hvala i srećan put. Najvjerojatno se vidimo mi u subotu u 12 sati. Gore, važi, bilo bi mi zadovoljstvo da se vidimo. E da, sada želimo i podelimo sa vama priču o Nifonu. Nifon je obeležio u petak uveče 30 godina postojanja i rada. Tri decenije u službi vaše bezbednosti. Nifon Security, kompanija koja zapošljava više od 200 ljudi, radi na obezbeđenju imovine i lica, sinonim za bezbednost ovim našim prostorima. Znamo ih da su decenijama evo, obezbeđivali i sportske manifestacije i priredbe i kup Radiva Koraća i utakmice na Čajeru, da su obezbeđivali kulturne manifestacije, da vrlo često nisu postavljali pitanje cene, da prate napredak u toj tehnologiji, takođe da uvek rade u skladu sa zakonima, pa znamo njihove ljude da znaju one u uniforma Nifona da uvek kažu dobar dan, izvolite, dobrodošli, da je posebno za pohvalu odnos radnika Nifona prema građanima koji posećuju sve te manifestacije, a u subotu su dodeljene nagrade i priznanje, napravljena velika zabava sa stotinama zvanica prijatelja i saradnika Nifon Security-a u Perli, pa da vidimo deo atmosfere.